Složni meštani Aleksinačkog sela Vukašinovac uređuju svoje selo na način kako se to nekada radilo, složno i uz radne akcije u kojima učestvuju svi meštani. Sređivanje sela na ovaj način počelo je od kada je za predsednika mesne zajednice Vukašinovac izabrana Gordana Vasiljević, povratnica iz Švajcarske koja pokušava da prenese duh zapada u ovo srpsko selo. Jednoj ovakvoj akciji prisustvovao je i naš dopisnik iz Aleksinca Dušan Stevanović. Prosto je neverovatno da se u današnje vreme, kada svako gleda sebe, okupe meštani jednog sela i kažu: hajde da nešto uradimo korisno za selo, u zajedničku slogu i rad. Upravo tako uradili su meštani pomoravskog sela Vukašinovac, udaljenog 15 km od Aleksinca prema Ražnju. Oni su na inicijativu predsednice mesne zajednice Gordane Vasiljević odazvali pozivu oko sređivanja dvorišta osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. U trenutku kada smo naišli, uveliko su se skidale stare i trule tarabe, palile suve grane i šiblje, menjala zarđala i iskidana žica. S obzirom da deca nemaju fiskulturnu salu u selu, školsko dvorište puno je ljuljaški, vrteški i ostalih rekvizita koji omogućavaju da se deca pre svega druže, ali imaju i kakvu takvu fizičku aktivnost. Iako selo Vukašinovac ima 512 žitelja, radi se na dovođenju nekog velikog prehrambenog dobavljača koji bi uz pomoć mesne zajednice otvorio veći market. Treba popraviti i ulično osvetljenje, tako da svako sijelično mesto radi. U planu je da se renovira i dom kulture, ali je moto najpre da svaki domaćin sredi dvorište ispred svoje kuće. Evo šta o tome kaže predsednica mesne zajednice Vukašinovac, Gordana Vasiljević. Trenutno ograđujemo školu, ograda je oronula i ne pamtim kad je to ograđeno, nekada davno. Sada radimo to, oskupili smo se, radna akcija. Nadam se da ćemo to danas da završimo. Imamo tarabe i restožicu. Koje konkretno poslove radite? Ima i stolarskih poslova, ima i drugih fizičkih poslova? Imamo svega, 30 godina u ovom selu ništa nije rađeno. Ne znamo gde ćemo pre. Ljudi isto imaju dosta obaveze po njivama, ali gledamo sve to da sredimo ove godine. Imamo dosta korova, dosta nam je po selima, ovako na putu, bilo je dosta kiše i sve to mora da radimo. Naravno da su pored dobre volje i rada neophodne i sredstva. Deo para dala je i sama predsednica mesne zajednice koja je 30 godina provela u Švajcarskoj, ali sredstva doniraju i ostale porodice koje su svoje penzije stekle u inostranstvu. Njihov osnovni moto je preneti duh zapada u srpsko selo uz veliki rad, red i disciplinu. Gospođa Vasiljević kaže i da će svakog svog meštanina prijaviti inspekciji ukoliko ga vidi da preorava put, baca smeće na mestima koja nisu propisana za to ili na bilo koji drugi način urušava životnu sredinu sela. Pored puno mladih i sredovečnih ljudi, na radnoj akciji učestvuje jedan pravi Švajcarac, penzioner Bruno Wenger, koji kaže da mu ništa nije teško i da mu je u Srbiji lepše živeti nego u Švajcarskoj. Ovde mene lakše ovde, Švajcarska je mnogo stres tamo, ovde ja radi, pomoć treba, ja ide da radi i mene pite, ja ide, nema problem. Ovo nije prvi put da se u selu Vukašinovac održavaju besplatne radne akcije u cilju sređivanja sela. U prethodnom periodu raščišćen je put do seoskog groblja, izgrađena je nova česma u selu, postavljene su 4 javna sata, napravljene su 2 autobuske nastrešnice za đake i radnike koji putuju, a pokrivena je i seoska vaga. Iz sela Vukašinovca kod Aleksinca za televiziju Laser Dušan Stevanović.